Nalazim se ispred kurirske službe AKS u Mladenovcu. Imam problem sa njima već po ko zna koji put. Ne samo ja, nego mnogi imaju problem sa njima ovde. O čemu se radi? Znači, poslao sam devojci hranilicu za bebe, za 2000 dinara, koja je polovna, i hranilica nije isporučena. Bili su u obavezi da isporuče, kaže, zvali smo prvo 2 puta, kaže 3 puta su pokušali na adresi da dobiju, nisu mogli da je nađu i roba je vraćena. Devojka kaže, nisu imala propušten poziv uopšte, ona jedva čeka da je stigne ta hranilica za dete, niti imala propušten poziv, niti šta. Njima u ugovoru lepo piše tamo u oblasti njihovog rada, da su u obavezi da na adresi, ako se nigde ne piše da treba zovu telefonom bilo koga, znači moraju da dođu na adresu, ako nema niko kući, ako ima neko kući, drugo lice, a nije ovo zatečeno koje je navedeno u isporuci, preda tom drugom licu na toj adresi, da zapiše njegovo ime i prezime ko je preuzeo, ili da ako nema baš niko kući, da ostavi papirić i sečak koji je njihov, da su oni dolazili na adresu i da se taj primalac, kada zatekne taj papir, dođe u njihov magacin i da lično preuzme svoju pošiljku. Znači, pošiljka nije odbijena, ima tu 7 uslova, nijedan uslov nisu ispunili, znači, za posao koji rade. Oni su tu hranilicu vratili meni, u magacinu se nalazi ovde, ja nju ne mogu da uzem prisilno, ću da uđem unutra da uzmem, da otmem moju stvar, ja pravim onda krivično delo, a oni ne žele da daju, mislim da će oni, da ja platim 770 dinara, neću iz principa, znači pišam se na 770, pišam se, neću da podignem tu hranilicu koju sam bio cenio 2000 dinara, ne treba mi, zato i prodajem, ne treba mi, ne zapinju mi ni pare, nego princip. Ne možeš tako da radiš i da otimaš ljudima stvari, da ne isporučuješ robu, taj vozač možda ni pozvao telefonu, sad treba da se veruje, nema šta da je zoveš, treba da dođeš na adresu, plaćen si za to da dođeš na ličnu adresu i da isporučiš robu nisi isporučio, vratio si je nazad i otimate mi pare. Ne samo to, prošli put isto kada sam slao pošiljku, mala gramaža je bila i rekao sam nema otkupa, koliko to košta, 370 dinara. Kada je došao da preuzme, naplatio mojoj majci 500. Kada sam se žalio, rekli su, treba se odmah da reagujete. Znači, da 130 dinara. Druga stvar, isto imam saznanja i da moj prijatelj koji malo veće pošiljke šalje skuplje, više navrata tako slao i kada mu recimo treba da se uplati 50-100 hiljada dinara, u dinarima onaj pošalje, ali ne, oni mu donesu u evrima, obračunamo u evro po 120, zarade, koliko da zarade? 20 dinara2 dinara po evru, znači za 100 evra su zaradili 200 dinara. I oni njemu ladno promene po njihovom kursu, mogu se proračunati 130. Znači, najgora kurirska služba koja postoji u Srbiji i najviše žalbi ima. I sada sam zvao policiju da prijavim da ja ne mogu da dobijem svoju hranilicu. Policija ne može dođe na lice mesta jer nisam fizički ugrožen. Jedini način preko suda da tražim. Znači, ne poštuju svoje odredbe za isporuku i za neisporučenu pošiljku u obavezi su 72 sata da donesu nazad. Znači, kada sam poslao pošiljku bio je 7. maj, sad je koji već 20. maj, ne znam nija koji. Znači, koliko dana nisu isporučili tu pošiljku, za neisporučenu pošiljku u obavezi su da plate petostruki iznos. Ne treba mi ništa. Znači, samo želim pravdu da ja moju stvar uzmem, da dobijem, ne nasilno, ali koliko ja vidim, nema od toga ništa, mi nemamo pravnu državu. Znači, ja sad moram da angažujem advokata, da tužim za moju hranilicu, da se meni to vrati, da je isteram pravdu zbog 770 dinara. Znači, vaša kurirska služba je dno dna. Ne znam kako bi ja njih nazvao. Nemojte nikada slati preko ove kurirske službe, najgori su, čuo sam i za Beks neke loše stvari, ali za njima dibidus. Znači, najgora kurirska služba koja postoji u Srbiji.